A mi, poštovani gledalci, nastavljamo sa našim ranim jutrom. Todosije Tanasijević objavio je novu knjigu, četvrtu po redu, Šah ljubavi sa sudbinom. On je ovoga jutra naš gost, ali sa nama su i dve divne dame kojima vam prilikom želim dobro jutro. Dakle, Todosije Tanasijević, Anita Todosijević i Milena Mićić-Glavonjić sa nama ovoga jutra. Pre svega, dobro jutro, dobro nam došli. Hvala vam što ste ustali ovako rano da biste se družili sa nama. Dobro jutro. Todosije, mi smo imali priliku da se družimo i da pričamo o vašim knjigama i vi ste tokom ove godine bili itekako vredni, objavili ste svoje novo štivo, Šah ljubavi sa sudbinom. Meni je pre svega interesantan naziv, ali evo, prepustit ću vama reč da nam kažete kako je nastala ova knjiga i zašto baš Šah ljubavi. Pa, naslov je ovako metaforično, metaforički, naravno, šah ljubavi sa sudbinom. Znači, čitav život je neki šah, neka igra. Zašto ljubavi? Zato što u principu sve te pesme koje ja pišem su, imaju neke karakteristike ljubavne. Iako je to možda nekad ljubav prema zavičaju, rodnom kraju ili ljubav prema nekim ljubavima, da kažem tako. I onda je to nekad malo komplikovano, nekad ne baš, ne ide baš sve tako kako bi trebalo, kako čovjek zamisli, ili neke emocije odu na neku drugu stranu, tako da je to jedna ovako malo, šah je jedna interesantna igra, a šah ljubavi sa sudbinom, znači da nekad čovjek dođe možda u neku pat poziciju, a nekad možda čak i sam sebe matira zbog ljubavi. Dešavaju se to različite situacije i vi ste ovim povodom i došli u Srbiju, inače živite u Hamburgu, dakle da promovišete svoju novu knjigu i evo da vas pitam pre nego što porazgovaram i sa ove dve divne dame, kako je prošla promocija? Promocija je prošla jako lijepo. Imali smo promociju u Vraniću, kod mene u Tragu na Bregu. Imao sam jako puno prijatelja svojih sa estrade, gospodina Miodraga Sekulića, pa bio je tu naš Dragiša Simić, poznati zdravičar, jedan od najboljih, može se reći najbolji u regionu, profesor doktor Dragan Bataveljić. Imali smo tako par nekih prijatelja, naravno moja saradnica i velika prijateljica gospođa Milena Mićić-Glavonjić, bez nje naravno to nije moglo da prođe, ona je i bila organizator toga. Imao sam naravno i moju rođaku Anitu, koja je ovako zastupnik jedne mlađe generacije, što mi je bilo posebno drago. I ona je moj ovako jedan izuzetno dobar kritičar. Ja njene kritike uvijek shvatam stvarno jako ozbiljno. Iako ona je jako mlada, ima 17 godina, meni kritike njene znače i, znate, nekad je važnije da vam neko kaže da nešto možda nije baš dobro, da mu se ne sviđa, nego da kaže pa kao sve mi se sviđa. Jer to stvarno onda ne bi bilo smisla. Ne bi bilo smisla sad kad bi baš sve pesme unutra bile da neko čita i da kaže pa sve su dobre. A kako vi reagujete na kritike? Pa, to su neke sugestije, recimo, koje ja, naravno, ja sad ne mogu da menjam neki svoj stil pisanja, i sad ja mogu ovako malo da otkrijem u ovoj četvrtoj zbirci. Sam možda malo bio, otišao malo u neku tamnu stranu poezije, malo, ne mogu da kažem da sam razočaran bio, ali jednostavno tako, znači, neki period. Tako da se i misli napravim malo pauzu što se tiče pisanja, zato što je treća zbirka bila u nekom zanosu napisana, u nekom velikom ljubavnom zanosu, u nekim stvarno fantastičnim osjećanjima, a ova četvrta je bila malo drugačija, pa mi je i Anita čak rekla da, pa kaže, baš su ti neke pesme crne, tako da kažemo figurativno. Međutim, šta znači crne, to su neki momenti, ne razočarenja, ali nekad tako čovjek, pa ne može ljubav da ne boli, ne bi mi bila lepa.
To ja bar tako vidim da je to tako. To ste lepo rekli. Kažu da naročito ako je prava ljubav, ona mora malo i da boli, ali evo pričat ćemo još o ljubavi sa vama. I kada već pominjemo ljubav, kaže, ljubav oplemenjuje dušu. U pesniku Kakav je Todosije stanuje ljubav prema svemu što mu je ganulo dušu, impulsiralo damare, oradostilo život. To je napisala Milena Mićić-Glavonjić, koja je naravno sa nama. Milena, vi ste među prvima pročitali Todosijevo novo štivo. Kakav je vaš utisak? Vidimo zaista jednu pozitivnu recenziju. Jeste. Sve njegove pesme, sve ono što on hoće da kaže stihom svima nama, najpre nekako dođe pod moj vid i pod sveukupni utisak to što je nastalo u trenutku. Samo da vas prekinem, jeste ga i vi kritikovali? Znate šta, pesme koje nastanu u trenutku i ja ih doživim u tom trenutku prvom, kada ih pročitam, kada prođu također kroz moje damare i kroz moje osjećanja, sačekam sa kritikom. Delim mišljenje vaše da i oni koji su imali priliku da budu na promociji, da pročitaju i da čuju pesme Todosijeve, u nekim momentima, u nekoj svojoj amplitudi nekog svog osjećanja, on zaista krene u tim nekim negativnim pravcima. Negativnim. Pa čitav život ljudski je takav i sa pozitivnim i sa negativnim amplitudama. Ali njegove pesme, s obzirom da je on čovek sa našeg prostora iz Šumadije, iz Kolubare, koji je otišao sa svojih 19 godina van, sigurno da moram da sačekam i sa tom kritikom. A njegove pesme su zaista ode našem zavičaju i mom i njegovom i svih nas ovde prisutnih. I tako da doživljavam ih zaista vrlo ja emotivno. Jako sam zahvalna što je odlučio da ono što mu je dar od Gospoda podeli sa svima nama. Jer umetnička nota koju imaju ovi Tanasijevići jednostavno nije data svakom od Gospoda. Njemu sam rekla, s obzirom da ti je to jedan talenat, u obavezi si da podeliš sa svima nama i sve ove njegove dosadašnje zbirke, ovo je četvrta po redu koja, kako ste sami rekli, nosi vrlo jedan zanimljiv naslov, naslov koji tera na razmišljanje, su zaista dela koje će nadživeti sve nas. I ono što me posebno raduje jeste što je jedan dobar deo svojih pesama posvetio upravo svom Vraniću. A na Vranice naslanja još neka šumadijska, mnogo lepa sela, među kojima je i moj Stepojevac, tako da se mi po toj zemljačkoj liniji jako dobro osjećamo. Lepo, i pričat ćemo naravno još o ljubavi sa vama, ali evo Anitu da pitamo također kao jednu predstavnicu mlađe generacije, ali kao meni interesantnu devojku s obzirom na to da je učenica trećeg razreda medicinske škole, ali kao što ste i pomenuli, itekako umetnik u duši, dakle bavite se, Anita, i glumom i komponujete muziku i napisali ste također jednu interesantnu recenziju ove knjige, a evo imali smo priliku da čujemo da ste bili prvi kritičar. Kakvi su vaši utisci? Pa da, ja sam surova. Baš dosta surova. Dakle, mlađe generacije nemaju baš obzira i milosti. Sečemo mi to odmah u korenu. Pa ja je zaista volim poeziju i dosta je čitam i nisam ni imala predstavu da Todosije ima neki talenat dok nije objavio prvu zbirku i time sam se bila šokirana. Svaka naredna zbirka nadmašuje prethodnu, to svakako. Četvrta zbirka, Šah ljubavi sa sudbinom. Imam veliku sreću što sam dobila da je pročitam pred drugi, to je velika čast i hvala mu na tome. Zaista sam fascinirana njegovim pisanjem. To je ono i ta ljubav prema Vraniću koju svi mi Vranićanci gajimo u srcu. To je došlo do izražaja dosta u ovoj zbirci. I zaista sam srećna što sam deo
Teodosijevu života? Volim te Srbije je jedna od prelikih pesama. Teodosije, ono što sam primetila je da ste ispod svake pesme napisali i datum kada je ona nastala i zato sam i rekla da ste ove godine bili itekako vredni s obzirom na to da, evo, na primjer, Srpskim bogazama ljubavi je nastala 11. augusta, a 12. Volim te Srbije i moj predlog je da čujemo da nam Anita ovoga jutra pročita ovu divnu pesmu. 27. strana. Oprosti mi, Srbijo, srce mi plače. Dok ti okrećem leđa, ne bih teo. Volim te dok odlazim svaki put jače. Kuda ja to idem? Šta sam u životu hteo? Iza mene je Rudnik, Kosma i Javala, Kragujevac, Kraljevo. Moj Beograd. Tuga mi neka na dušu stala. Tako jako plače mi se sada. Odlazim, možda bez povratka. To Gospod najbolje zna. Ližnija života sve kraća, kratka, a na kraju ona. Opet na početku čudan je ovo, a opet tako jednostavan svet. Dok lečim predavnom ikona i kandilo, bolje da me nema, da me nije ni bilo. Odlazim. Oprosti mi, Srbijo. I evo sada kada vi čujete, Anita, hvala, lepo si nam donela ove stihove, kada vi Teodosije čujete Volim te, Srbijo, kakve se emocije probude? Pa, to je jedan izuzetno specifičan osjećaj i ja to doživljavam, recimo, kad dolazim u Srbiju uvek, jednostavno, to je neki magnet koji vuče čoveka. Kad dođem tu, onda možda neć na polovini nekog svog boravka ovde, zavisno koliko vremenske, ali obično dolazim na kratko, i onda možda već par dana pre nego što odlazim za Nemačku, imam neki tako osjećaj i bude mi teško na neki način. I kako to da objasnim? Unapred mi bude na neki način loš. Sad, to je takav osjećaj. Sad, možda neki ljudi ne dele. Moje mišljenje, možda neki to i ne osjećaju, ali bar i kod mene tako da mi uvek to bude tako nekako teško i taj povratak mi uvek teško padne. Tako da, jednostavno tako. A što se tiče ljubavi prema Srbiji, prema uopšte o našem Beogradu, uopšte svim ovim našim lepim gradovima, selima, ta ljubav je uvek prisutna, samo što je to malo drugačije. Kad ne živite u Srbiji, onda ja mislim da kod nekih ljudi je ta ljubav mnogo jača. Par je u mom slučaju tako. I evo kažete Meseče, ti me razumeš. Kako je nastala ova pesma? Ponovo interesantnog naziva ja evo prelistavam i onda ono što mi, da kažem, privuče pažnje, to i pročitam, a ovo mi itekako zadržalo fokus. Pa nas pesnik je retko ko razume. Pa možda nekad ni mi sami sebe baš ne razumemo najbolje, ali pogotovo, mislim, bar ja nikad i ne tražim neko razumevanje. Ali onda to lepo, Mesec je jedan pratioc nas pesnika koji znamo noću da ostanemo dugo, da pišemo uz čašu vina, uz neku malo drugačiju, neki drugačiji ritam života, da tako kažem. Tako da je Mesec obično, on zna nekad tako i da zaviri kroz prozor, u sobu. Da li obično pišete noću? Pa pretežno. Pretežno, znači nekad i jako kasno, 2, 3, 4, 5, nekad se ne spava, nekad se malo više pije, ako mogu tako da kažem, nekad se to meša i ti Mesečevi zraci se utapaju u čaši vina i tako. I posle kažu lako je biti umetnik. A ja mislim da to ni malo nije lako. To je jedan lijep teret, a jako lijep i zato umetnici nekad i umiru mladi i postoje dosta i suicida, recimo, kod umetnika.
Tako da je čak i Branko Miljković jednom prilikom po priči Danila Kiša, ta večita enigma da li se Branko ubio ili je bilo nešto drugo u pitanju, Danilo Kiš je bio tog mišljenja da se Branko stvarno ubio, jer je posljednje te periode svog života bio u depresiji i rekao je Danilu, pa kaže Danilo, kako ćemo mi ovako da ostarimo, kakvi smo mi to pesnici? Pa svi ruski pesnici su bar na vreme digli ruku na sebe, nećemo da dozvolimo da tamo umiremo od reume i što ja znam nekih bolesti. Tako da je taj talenat i to sve je to izuzetno jedna ranjiva sfera, naravno lepa, ali ponekad to može da bude i rizično za neke ljude, tako da to je malo ovako sad više psihološka tema, da se ne udaljimo. Naravno, Inatim se svojom pesmom je također jedna od, da kažem, jedna od štiva koje je nastalo evo i nedavno, 10. septembra. Milena, koja je vama pesma ostavila možda najjači utisak? Lepo pitanje. Najjači utisak teško je izdvojiti od 4 zbirke koje su nastale od ovog našeg umetnika, od Roda Tanasijevića. I moram vam reći, i on koji je otišao van svoje otadžbine, i ja, kao i ova mlada dama, kao i vi koji smo ostali ovde, taj zavičaj živi u vama. To je genetski kod, ma gde da ste. On je prosto utisnut. A to što odgovorit ću na vaše pitanje, od svih je upravo vinogradi mog Vranića. Zato što, ako niste bili, ja vas zaista pozivam da dođete u taj Vranić koji ima posebnu energiju, ima posebnu draž. Tamo su boje zemlje, pašnjaka, neba potpuno drugačije i uopšte kad krenete tom Ibarskom magistralom dublje u našu Kolubaru. Tako da, eto, baš ta pesma, Vinogradi mog Vranića, to ja mislim da si posvetio posebno našem velikom uzgajivaču, mogu da kažem, vinogradaru, gospodinu Momčilu Trišiću, koji ima velike vinograde u Vraniću. I ja mislim da su mu oni bili inspiracija za nastanak ove pesme. Tako to dosta. Pa jeste, poznata vinarija Trišić. Znači, vino koje je stvarno, ja mogu da kažem, koji sam izuzetno dobar poznavalac svetskih vina, i u srednjoj i u malo više, u visokoj klasi mogu da kažem da je stvarno vinarija Trišić i gospodin Momčilo, moj prijatelj Momčilo Trišić, imaju vina koja su stvarno svetskog kalibra. Ne zato što su iz Vranića, nego stvarno što su nešto specijalno. I ja ću se truditi da sljedeći put kad dođem da vas posetim, da vam donesem neko vino iz vinarije Trišić da probate. Hvala vam, mi ne konzumiramo alkohol, naročito ne tokom radnog vremena, ali drago nam je to da je upravo taj gospodin uspeo da vas inspiriše da napišete ovu pesmu koja je Mileni jedna od najlepših, a čuli smo da je i posebno privržena svom rodnom Stepojevcu. Da li ste možda među stihovima pronašli neku posvetu upravo vašem kraju? Znate šta, susret između Todosije i mene, mi smo zemljaci koji smo se sreli, ja to znam da kažemo, nomad. A imali smo utisak i on i ja, posle tog našeg susreta, koji, verujem, nije bio slučajan, da se znamo čitav život. I kad smo kroz sve te naše razgovore, zavičajne, do onih naših ličnih, shvatili smo, pa da, nas vezuje naš zavičaj. Nas vezuje mnogo toga što nismo ni znali da nam je bilo zajedničko. A smo uspeli da zaključimo u našim razgovorima da smo vozili skoro pa iste bicikliste ljude, znamo, istim putevima smo hodili. Tako da mogu vam reći, kada sam mu rekla piši, samo piši, to je tvoja misija među nama, ubrzo posle toga je i
nastala njegova jedna pesma posvećena nekom iz njegovog kraja, a eto, to je bila moja malenkost u smislu posebne osobe koju je sreo na tom svom životnom putu, na tom jednom od povrataka iz Nemačke u Zaviče. I ono što mene prosto čini me srećnom što piše na taj način, što se čovjek ne odvaja od svojih korena. On je zaista mnogo vezan za otadžbinu, za svoj Vran, za Kolubaru, za Šumadiju i vrhunac te njegove ljubavi, ja mislim da će biti i povratak u to svoj sam htjela da vas pitam. Da. Todosije, kada možemo da očekujemo da se vi nama lepo vratite i ovdje mogu da nastaju pregršt prelepih pesama kao što ih i pišete u dijaspori? Ja sam jučer rekao, ja s obzirom da stvarno nisam proračunat čovjek i obično živim od nekog impulsa, momenta, i tvrdim da je, pa sam to rekao, na promociji nekim svojim prijateljima, nažalost, i ljubav i prijateljstvo, u svemu tome, kod mnogih ljudi ima puno matematike. Ja sam malo drugačiji čovjek. A da li je vredno svoj život provesti daleko od Zavičaja zarad matematike, novca ili... Uglavnom su to najčešći razlozi zbog kojih ljudi odlaze u inostranstvo i tamo ostaju, ali eto, neki se naravno i vrate. Pa ja sam to rekao juče malo ovako figurativno. Ja kažem, mogao bi ja i da bacim ovaj pasoš da se ne vratim više na zapad. A da li je vredno? Pa ja stvarno nikom ne bi preporučio da napusta svoju domovinu. I ima ovdje toliko lepih stvari, toliko te lepote da tako nešto čovjek nigdje na drugom kraju sveta ne može da nađe. To je moje mišljenje. Da li je istina da sunce u tuđini ne greje isto kao u Zavičaju? Pa, apsolutno. To je malo ovako sad zvuči, možda se neki neće složiti sa mnom, ali ja kažem stvarno, sve ove godine, preko 30 godina sam u Hamburgu. Kad god sam u Srbiji, ja se totalno drugačije osjećam. Znači, kad se radi recimo o spavanju, kad se ustane ujutro, čovjek sasvim drugačije funkcioniš. Ja jednostavno, kad dođem ovdje, ja sam drugi čovjek. To je vjerovatno taj psihološki efekat. Tako da čovjek ne mora ni da spava i onda kažeš, pa šta da spavam, ako budem puno spavao, onda ću manje da živim. Onda treba... Koristite svaki trenutak. Jeste, može čovjek da zaboravi da spava. Znači, toliko imam ovdje neke drage osobe i osjećam se lepo i postoje neka mjesta koja su meni jako draga, neki momenti, onda neka sjećanja iz djetinjstva, neki dragi ljudi i tako da je to... ima jedan sasvim drugi kvalitet. Jasno. Anita, s obzirom na to da nemamo još mnogo vremena do kraja, voljela bih da nam pročitaš i na svoj specifičan način doneseš još jednu Todosijevu pesmu, ali evo i ti da nam kažeš pre toga kako mlađe generacije gledaju na ljubav. I evo, čuli smo ovu priču Todosijevu oko ljubavi prema Zavičaju. Kako ti gledaš na to? Pa ne znam, čovjek u čovjekovoj prirodi je da čovjek bude zaljubljen. Sad, da li će bude zaljubljen u osobu ili u mesto, ili, na primjer, ja sam zaljubljena u Beograd. Teodosija je zaljubljen u Vranić. Svi koji kažu nisu zaljubljeni, oni ili lažu ili toga još nisu svesni. U jednom trenutku postaće svesni da su ipak bili zaljubljeni čitav život, pa će shvatiti da su pogrešili. A ljubav je stvar u koji sam ja nova, mislim, imam 17 godina. Nova sam i u celom ovom svetu, a pogotovo u ljubavi. Kroz ovu knjigu sam stvarno i sve Teodosijeva dela shvatila da bez ljubavi, koliko god ona ponekad bila tužna ili srećna ili bili razočarani njome, mi bez ljubavi ne možemo kao čovjek. Naravno. I evo, imamo još toliko vremena da čujemo neku njegovu pesmu. Vraniću, vraćam ti se možda, evo, 38. strana. Može.
Vuče me zavičaj onog sela magija. Žubore mi potoci noću kroz vene protiču. Igra se samom nemoćnim nostalgija, slike detinjstva mi kroz snove promiču, sve više tonem u samoću. Kofer spremam, ja sreće nemam. Samo jedan put me vodi grobovima predaka zaraslih u ostrugu. Niko ne zna moju tugu. Ni mesto gde davno ostavih srce na jugu, na nebu spazih među zvezdama znak. Vreme je za povratak. Vreme je za povratak. Eto, neka to bude i naša poruka vama, Todosije. Hvala vam svima što ste ovoga jutra bili sa nama. Nažalost, nemamo više vremena, ali bit će prilike da se družimo i da ponovo pričamo o ljubavi i Todosijevim pesmama. Hvala još jednom.